Posvećenost pri učenju i veliki talenat Aleksandra Slavujevića, učenika četvrte godine harmonike Osnovne muzičke škole Filip Višnjić u Šidu, rezultirali su odličnim uspehom. Na takmičenju Primavera, održanom početkom aprila u etno selu Stanišići, osvojio je prvu nagradu, a uspeh je ponovljen i u Zemunu, gde je u organizaciji Zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije održano republičko takmičenje. Aleksandar se sa 96 bodova našao u samom vrhu liste takmičara i osvojio prvu dva nagradu. Bila je čak šta više i bolja konkurencija od svih ostalih takmičenja kojima sam bio. Sada, pošto sam se takmičio sa ovaj jačom grupom, bilo je do sada najteže takmičenje. Ipak, uspeh nije izostao. Da li si očekivao ovakav uspeh? Pa sa obzirom na kako sam ocvirao, bio sam baš onako uveren u sebe i očekivao sam neku dobru nagradu. Uspehom je zadovoljna i njegova profesorka Ljiljana Đačanin, u čijoj klasi je već 3 godine. Ja sam jako zadovoljna zato što i povrh ove epidemiološke situacije, malo smo bili na online nastavi, malo smo bili u školi, mi smo uspeli da se pripremimo i da izađemo na ovako takmičenje. Mislim, za učenika 4. razreda morao je da svira 14 minuta programa, što je zaista mnogo, ali eto, uspeli smo zajedničkim radom da to uvežbamo i da odemo i da Aleksandar uživo odsvira pred žirijem na republičkom takmičenju. Od samog početka svog muzičkog obrazovanja Aleksandar se istakao kao perspektivan, nadaren učenik, nagrađivan i tokom prethodnih godina. Ukoliko epidemiološka situacija bude povoljna, krajem maja održat će se Beogradski festival, sa kojeg će se, uvereni smo, ovaj mladi virtuoz vratiti sa dobrim rezultatima.